Koja boginja je? To ja je. Ona je bol. Ženo, ovo sam ja. Na mene opisala lepteju. Jao, kako to roka mu zove. Bravo, jeco, kraljice. A nisam čula ovo. Sve nešto. Premijera. Koja bogina. Bravo, kraljice. Opasno je. Jao, kako šiki koja ona jena ima. Opasno je. Viži sad ovo. Ti si bog. Radi se. Pa voli te bre, budalo. Gledaj sad kad uđe po sandvič. Kako? Gledaj kad uđe po sandvič. Zvoni telefon da.